Niko ne ispravi krivu Drinu. Poštovani gledalci, dobrodošli u novu emisiju Studija MMI. Ja sam Dragana Vasiljević i bit ću domaćin ove emisije. Mnogi od nas, gledajući televiziju, čitajući novine kao i internet portale, prate razna dešavanja, ali nemaju uvek mogućnost da iskažu svoje mišljenje. Svi smo svedoci šta se dešavalo mesecima sa Sinanom. Mnogi su bili na sahrani, mnogi nisu. Neki su išli da iskažu poštovanje na Sinanovoj sahrani, a neki su pravili nasmejane selfije, dok su neki išli u tišini da posete Sinanov grob. Borba oko zaostavštine Sinana Sakića polako prerasta u nešto jako ružno, a naš stav je da to Sinan nije zaslužio. Ukoliko neko nije upoznat sa onim što se dešavalo, može da pogleda linkove ispod emisije. Iznesite svoj stav, ostavite vaš komentar ispod naše emisije ili na našoj Facebook stranici. Na kraju bih zamolila sve one koji pišu da to urade na pristojan način, jer sve se može reći bez vulgarnosti. To bi bilo sve za ovu našu prvu emisiju, a mi se vidimo već u sledećoj.